Joža! Na, Juri, jebote, pomakaj da mu. Sve mi je mokro, Joža. Što Miki? E tu, Joža. To je to. Idemo. Ođa. Sekuliće sa Južom. Oho. Da, super je ovo bilo, evo te. Ne se kuliraj, da, Joža, jebote.
ono za e-bike. Ovo je magnetski da je za obični, dobro. Da. Sad još se najbolje ima i lijeva linija, da? Kaj da. Ovo možda više nije staza. Božiš? Tu smo neke fuali. Jebeno, ovo na kraju je brutalis. Ovo je baš, onaj zaj, gornji dio baš nije. Ali ovo na kraju je brutalno. Sve mi je mokro, Joža. Sve mi je mokro. Ali nije mi jasno gdje je tu staza, jebate. A nemoguće, bok te, da je to staza. Smiči klas, a? Kaj si rekao, Joža? Ko njega voli? Perman? Kako su ga ono kazali, jebate? Kako su ga ono kazali, jebate?
Isus ti je, kaj su napravili. A daj me, nemoj jebat. Eto, Jože. To je to.